Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Verovatno se pitate zašto sam nenašminkana, ali sada ću vam objasniti. Danas isprobavamo neke nove proizvode, a to su Mr. Black 24K Gold Anti-Aging Mask i Mr. Black Serum. Isto se zove 24K Gold Anti-Aging Serum. On je došao u ovoj ovako lepoj kutici. Ja sam dobila dve maske, sada ću naneti jednu. Ovdje kaže da je treba držati 20 do 40 minuta i nakon toga ćemo vidjeti rezultate. Sada, nešto o samoj maski, dakle ovako izgleda. Ovdje kaže da treba da očistimo i osušimo lice i nakon toga da nanesemo masku. Naravno da pripazimo ovdje gdje idu oči, usta, nos, ok. Da je držimo 20-40 minuta i nakon toga ono što je ostalo da utapkamo prosto u lice kako bi koža upila to sve i nije neophodno oprati lice nakon korišćenja ove maske. Ovdje kaže da će ova maska da podigne i zategne lice i da će da učini našu kožu da se osjeća mlađom. Tako da ljudi, ajde da probamo. Naravno, vezivanje kose je obavezno. Sada da vidimo. Sad ću ja vjerovatno sve da ovdje ubrljam. Šta radim? Ovo je, boga mi, bogato natopljeno. Ok, maska. Evo je. Ako ispravim još malo, mislim da ću kompletno da... Opa! Da će mi pokaplje sve kao što je upravo jeste na pod. Sad. Jako lepo miriše, jako je prijatno za lice. Ok, ja znam da izgledam užasno. Ništa ljudi, vidimo se za 40 minuta, u vašem slučaju za sekund. Ćao ljudi, evo mene nazad, prošlo nekih pola sata od prilike. Ja sam skroz razrendala ovu masku kako bi ona uopšte mogla da stoji na mom licu jer dosta klizi. Ako čujete neko lupanje, komšija lupa, šta da radim. Sad ćemo da skinemo ovo. I kaže ostatak utapkati. Ali ono što mogu odmah da primetim je da za razliku od drugih maski koje sam koristila, ova maska nije masna. Uglavnom sve te maske imaju da li neko ulje, da li šta u sebi, koji ostavlja taj neki malo masniji osjećaj na licu. Ova maska ne. Kođe, u ovome u čemu je došla, ja vidim da ovdje još uvijek ima tečnosti u kojoj je ona plivala. Sve u svemu, meni se maska dopada, vidjet ću za koji minut kada mi lice skroz upije kako će biti, ali za sada je jako lepo osjećaj, jako lepo je ohladila moje lice, ne osjećam se umorno što je najbitnije, tako da meni se ova maska jako dopada. Sad ono što nisam sigurna, da li ovaj serum treba da nanesem posle maske, pretpostavljam ne, zato što maska je odradila svoj posao, ali ono što mogu da vam kažem da sam ga već probala i da mi se jako dopada. On ima pipeticu unutra i s tom pipeticom vi lepo uzmete proizvoda koliko vam je neophodno. U njemu se nalaze ove sitne čestice zlata, kao što možete da vidite, i deluje kada stavite na ruku ili na lice kao silikon, takav je osjećaj, ali ono što sam izvalila je da ne masti uopšte kožu, što je meni jako bitno, jer ja imam masnu T-zonu, ovako je ovde sve, se meni skuplja dosta masnoće i onda izbegavam da koristim generalno proizvode koji imaju bilo šta masno u sebi. Ovo možda sadrži nekakvo ulje, ne znam, ali iako sadrži, prija mom licu očigledno, čim mi ne izaziva nikakvu lošu reakciju. Također ono što sam primetila, može da se koristi kao primer. Sad, ako hoćete, mogu da vam napravim poređenje između ovog seruma i Farsali Care seruma njihovog 24 Rose Gold
serum, mislim da se tako zove. Ja sam kupila Unicorn Essence, ali uzet ću i taj drugi. Probala sam ga u Sephori, pa ako hoćete napravit ću vam neku uporednu recenziju ova dva proizvoda. Naravno, ovo je znatno jeftinije, ali što se mene tiče, ovo apsolutno radi posao. Ostala mi je ova druga maska, nju ću iskoristiti nekom drugom prilikom i onda ću vam javiti neke finalne utiske, ali za sada ono što mogu da kažem je da je serum odličan i da mi se maska jako dopada zato što mi je jako lepo ohladila i osvežila lice koje, eto, kao sad već vidim, nije uopšte masno. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, molim vas lajkujte, šerujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo već u nekom narednom. Ćao!